kao zakonsku mogućnost, s obzirom na to da je potrebno više od većine ukupnog broja odbornika da bi se održala redovna sednica gradskog parlamenta. Ja ću jedino što imam na raspolaganju da odložim ovu sednicu prema članu 55 stava 4 važećeg poslovnika. Prvi sledeći termin, molim da to uđe u zapisnik, je sledeći petak 29. marta sa početkom u 10 časova. Molim nadležne službe da obaveste odsutne odbornike da dođu na pomenutu sednicu sledeće nedelje. Hvala.